Аз де залегна. Да, я пора се залегна. А де я залегна? Па оди де лежиш стално. Де? Па јуче, де си легал јуче? Ма бре... Ти ти порица малица. И Милјане. Споливан ми је кревет. Мајки ти. А Маја ми споливала кревет. Не знам за то, кад? Леко. Bila lego 10 minuta. Ja što kažem, Maj, nemoj, to je moj krevet. Sad ću ja njemu idem da mu kažem... Ne pita! Da ne legne. Kaže, e, tako može. Ja odem da ga tražim, a nisam gledao pušionicu i on je iz pušionice ušao i otišao u moj krevet. A pita me da legne. I ovo odmah i pogledanica krevet. Evo te ljudi su legli, jutro sam legla u 8:30. Mislim, legla sam u 6, ali u 8:30 sam zaspala. Možda nisam im u 8:30. Prosto nisi došla kod mene. Ha se, i ti. Pa što? Zajebala si. Pa šta bi ti pala? Daj, bila da me šta dođem kod tebe, če oči moraš drugarica. Ha? Moj najbolj drugarica moraš, šta lukaš, majka? Više ne. Pa, veću više. Od kad? Od malo. Pa ne, pa mogu ja pričam s tobom, nema to niko veće. Pa dobro, naravno. Pa šta? Pa ti kažeš da što mi zašla kod mene. Pa u fazonu da pričamo. Ule, kraš. Šta se sve zašao? Bićo, zamenili se upravo... Od prošle nedelje su zamenili, petkom je nešto što je... Da. Ne. Ne počinje više. Više ne. Nominacije su počele u 12:30 u petak. Jes. Počne zato što bilo ulaz i bio studio, kad se zbog toga. Pitanja počinju u 10. Zato što je emisija stajala do tada. Znam se dok je te još ugrove zemlje. Pa da. Od 12 su Pinkove zvezdice. A koji dan tu? Petkom. Znači, večeras možemo spavati do 11. Nije. Subota.